Jedno od pesama koje su u igri za ovogodišnjeg domaćeg predstavnika na pesmi Eurovizije radiće starija ćerka kompozitora Kornelija i tekstopisca Spomenke Kovač Aleksandra. Prva reakcija je bila potpuno oduševljenje, zato što mi se jako dopala ideja tri različita kompozitora, tri različita muzičara, a koji su zapravo porodice. I to je onako nešto što, baš su mi rekli ljudi iz RTS-a, da su im ostale zemlje članice pozavidele na tako interesantnom i uzbudljivom zapravo nadmetanju. Tako da, jako sam radosna i meni je čast stvarno da budem deo vrlo bitne kulturne i muzičke manifestacije kakva je Eurovizija i kod nas i naravno u Evropi. Zbog ekonomske krize ili drugih razloga, poslednjih godina smanjuje se broj učešća na najstarijem muzičkom festivalu u Evropi. Među nekim domaćim autorima uvreženo je mišljenje da je reč o prevaziđenom muzičkom cirkusu koji je odavno izgubio svaki smisao. Aleksandra Kovač o tome kaže. Zlatno doba Eurovizije su sigurno 60. 70. 80. Onda u jednom trenutku to postao cirkus gde je bilo bitno da li će pevači biti sa maskama, obučeni, sa oružjem na sceni, mislim tako neke stvari koje su po meni odvele Euroviziju upravo u pogrešnom smeru. Međutim, ono što je meni jako drago, pogotovo što ja to sada imam priliku da budem deo uopšte takve priče, je što se poslednjih godina vraća kvalitet, vraća dobra pesma, što je po meni osnovna stvar za Euroviziju i vrhunska interpretacija. Ko će od pevača imati tu čast da otpeva njenu pesmu, koja će biti na srpskom jeziku, Aleksandra ne želi da otkrije. A nas je zanimalo kakva to pesma može da izađe iz muzičke kuhinje gospođice Kovač. Ja pišem trenutno baladu i mislim da ove godine naša zemlja treba se predstavi Evropi s jednom velikom pesmom koja će na najbolji način opisati zapravo naš narod i našu zemlju i strast, pasiju, emociju, dušu srpskog naroda i mislim da tako nešto može Evropi da bude interesantno. Finale za izbor domaćeg predstavnika na Eurosongu zakazano je za 26. februar. Aleksandra će u kreativnom smislu snage odmeriti sa Osim Kornelijem i mlađom sestrom Kristinom.